Konobaru, ništario star, koliko si izvadio para? Koliko si izvadio para iz ovoga starog buđelara? Nije meni žao mojih para, nit mi žao moga buđelara. Daću tebi i posljednju paru da mi sviraš onu pjesmu staru. Da mi sviraš dok zora ne svane, moj Milane, jabuko sa grane. A dobro, može i tako. Samo sviraj. Tako je. Tako je. Misli moje, iskustvo tveni, vešte sada bio moje, nek mi srce govori, vešte sada bio bolje, nek mi srce govori. Ajde, primaš, sitno primaš. Tako je. Još. Pogled oka tvoga, sjajnom suncu podoba, plenio je srce moje, učinio roga, plenio je srce moje, učinio roga. Aj sad muzika. Tako. Cijelom svijetu kazat ću samo tebe, ah premila, ovu tajnu sakriću, samo tebe, ah premila, ovu tajnu sakriću.